Dakle, ti kad malo zaboraviš i to ponoviš, praktički kažeš mozgu, joj stari, to mi je bitno, daj zapamti to i nemoj zaboravljati, on je tvrdoglav, pa treba to ponoviti nekoliko puta. Ali, ono što prvi put nismo rekli, nije da ćeš ti tu doći na 100%, hoćeš, učvrstit ćeš one stvari koje znaš od prije, ali one stvari koje nisu ušle u prethodnom ponavljanju, pa ovaj put će možda ući. Kao ovo što sam rekao, ako ti dam istu stranicu da ju pročitaš u par različitih dana, svaki put će ti neka nova informacija ili malo više, malo manje toga novog ući u glavu. Jer jednostavno tako mozak funkcionira. Još bolje kad iskoristiš neke od metode učenja koje ćemo danas i sutra spomenuti. I to ćeš najbolje vidjeti da isprobaš ovu metodu. Najbolje vidimo na primjeru. Na ovaj način mi zapravo ne guramo u jedan dan informaciju, to jest lekciju ili što već, nego nadograđujemo znanje. Znači ono što mi je danas ušlo u glavu, kad sutra ponovim će se još bolje zalijepiti, zabetonirati, a ono što mi danas nije ušlo, pa sutra imam priliku da mi ta nova informacija uđe u glavu. I tu dolazimo do važne stvari, ponavljanje je dio učenja. Zato sam vas pitao je li pošteno reći da smo mi nešto naučili ako danas znam, a za 5 dana više ne znam. Jer to nije naučili. Je li tako? To ste i sami rekli. I onda ljudi krivo gledaju ponavljanje, ponavljanje je kad ja naučim, pa onda kasnije moram ponoviti ako sam nešto zaboravio. Ne. Ponavljanje ti pomaže da naučiš. Jer da smo naučili, ne bi vam više trebalo ponavljanje, jer sve to znamo. Dakle, ponavljanje je dio učenja i zato ovo razmaknuto ponavljanje, tu tehniku ili ti princip, treba uključiti u učenje.